Sigurna sam da ste više puta čuli kako zračiš, tako privlačiš. O tome piše i Žana Polijakova. Međutim, kako da postanete magnet za novac, verujem da je nešto što vas jako zanima, pogotovo od prethodnog marta, to jest marta prošle godine do marta ove godine, jer smo se svi negde sreli sa time da moramo sami sa svojim ludilom da živimo i sami moramo da živimo sa svojim sposobnostima. Nekako je postalo, čini mi se, teže nego ikada. Za Žanu Polijakovu kažu da se s njom treba družiti i s njom treba provoditi vreme zato što će u vama probuditi ono najbolje i život će vam dati ono što vam fali. Pa ste kako omet fizički dobro zvuči. Moja gošća Žana Polijakova. Dobrodošla. U, divno zvuči. Hvala, hvala. Ja čula od ljudi. Dobro. Tvoja nova knjiga, Postanite magnet za novac, u stvari jedna od ove dve, ali da krenemo od novca nekako, mislim da je ovo nešto što svako želi da pročita ili barem da malo drži knjigu u sebe ko veli možda ima neko magijsko dejstvo. Koje su to tajne koje mi možemo da saznamo? Jer ljudi očekuju da će u svakoj knjizi dobiti čarobnu formulu kao matematici, jednačina s dve nepoznate, pa ako to rešiš, dobiješ. Šta je ključna stvar kod novca? Pa evo mogu da ispričam kako je uopšte došlo do toga da se pozabavim tom tematikom koja možda nije mi baš bila u opusu ranije. Ti si rijetko pisala o novcu kao novcu. Ovo je sada prvi put koliko se ja sjećam. O novcu kao energiji, na primjer, šta bogatstvo znači uopšte ili kao šta je za koga bogatstvo, uspeh. Ali malo više filozofski, nikad ovako konkretno. Tako je, tako je. I onda poslednjih godina zapravo sam ja mnogo više radila na knjigama drugih ljudi. Ja imam taj neki mentorship program gdje radim sa ljudima. Pa to što sam ja rekla malo čas, nisam ga samo nazvala mentorship. Dobro, kako god tako nešto ga zovemo. Radim sa ljudima koji pišu, koji bi želeli da napišu svoju prvu knjigu i onda malo tako to traje jedno 9 mjeseci, imamo taj proces. Malo se rađuje. Da, imamo taj proces gajanja, negovanja i rađanja. I ono sa čim sam se susrela, pošto ja se ipak družim sa tim ljudima i mi provodimo dosta vremena zajedno, što u razgovorima, što tako što oni pišu pa ih upoznam, tu su neke teme koje vidim da sve nas negde muče, a pogotovo muče one ljude koji tek ulaze u takozvani umetnički prostor. Pošto, navodno, postoji neko verovanje, od umetnosti se ne živi. Mene, na primjer, stalno pitaju kao, a ti živiš od knjiga, kako to? I stalno neko misli da ja nešto lažem ili ko zna šta ja... Da, kada radiš ono što voliš, ti sigurno toga ne možeš da živiš. Tako je, i kao tu sad postoji neko verovanje kako je moguće da od toga možeš da se živi. Ja nekako od uvek sam verovala da od svačega možeš da se živi, nema veze. Samo ti nađeš nešto što je tvoje i ideš u tom smeru. Drugo, postoji isto nešto, neko verovanje da to što god radiš, da to mora da ti donosi nekakvo basnoslovno bogatstvo. Pa ako prodaš drogu, sigurno da. Naprimjer, ili kao bilo šta, ili to sad da to znači avioni, kavioni ili tako nešto. I sad da to postoji jedan nekakav luksuzni lifestyle koji kao svi mi moramo da pratimo. Ja nisam primetila da to baš čini sve ljude sretnim, ne kažem da neko ne uživa u tome. Pa sam lepo htjela, ajmo da se pozabavimo tim temama, da vidimo šta stoji iza svega toga. Ja, na primjer, uvek pitam svakoga ko radi sa mnom šta je za njih pojam luksuza. Jer nije za svakoga isto. Tako je, šta je za tebe luksuz? Ja kad sam se češkala po glavi i pitala kako bih ja voljela da živim, kod mene je luksuzno bilo pojam luksuza da ja izađem u svoju baštu. Dobro, dobro. Dakle, da ja imam kuću, da izađem u svoju baštu, bosa po mogućnosti, dakle da mi bude toplo i da berem svoje maline, svoje jagode, svoje trešnje. To je meni bio pojam luksuza. Da imaš kontakt sa prirodom, znači. Tako je, tako je. Luksuz za svakoga da se kupa u šampanjcu i da se... Tako je, neko voli jahte, neko voli jahte, neko voli ko baja patak. Da pliva u svom novcu. Da pliva u novcu. Sve je to okej, ali ne veze. Da li novac donosi sreću? Ovdje smo jako loše vaspitavani u smislu da poredimo novac i sreću. Pa se onda jedna starleta oglasila i rekla, kaže... Pa vidite da vam kažem, u stvari ja možda nisam učena žena, ali kaže ja kad imam novca kako sam ja srećna. Tako da dobismo mudroli od jedne starlete od koje nismo očekivali da kaže suštinu. Svako voli da ima novac bez obzira što on možda ne donosi sreću. Pa da, ali možda može nekako... Da iznajmi, da ulepša, da dozvoli neke lepe trenutke. Tako je. Neko ponekad...
misli da to što zarađuje novac, da sve njemu pripada. Mi ponekad, neki od nas uživaju u tome da i drugima pružaju nešto. I tu sad postoji, ima one tri... Koliko daš, toliko je tvoje. Ima, tako je. Ima neke tri teme kao koje ljudi malo teže im je da pričaju o seksu, o novcu ili o Bogu, na primjer. A ispostavi se da to prosto, da kad imate novca, vi možete baš da reagujete iz božanske neke perspektive. Dakle, ja mogu vrlo lako da sredim nekome problem, da pomognem ili da nešto tako brzo manifestujem, na primjer. Nije li to baš lepo? Što su najčešće pitanja koje ti ljudi postavljaju konkretno vezano za knjigu kako da postanete magnet za novac? Što ljudi očekuju? Da li ljudi očekuju čaroliju i ono što smo rekli, rešenje jednačine, ili očekuju da se opuste i da se nekako povežu sa novcem? Sad ovo zvuči malo možda neobično za nekoga ko na ovaj način ne razmišlja, ali kad kažemo da se povežeš, da novac postane prosto tvoje prirodno okruženje. Da to nije nešto što imaju samo ljudi koji su nekome ukrali, da to nemaju samo nemoralni ljudi. To se često čuje i to se često čuje iz sredina koje nemaju novce. Jeste, jeste, vrlo često. Vrlo često je novac pitanje sigurnosti. Upravo, i slobode. Tako je, nekome je vezano za slobodu, a nekome je pitanje sigurnosti. I isto tako u razgovorima sa ljudima vrlo često čujem kad budem imao dovoljno novca ili kad ću da živim. Ili kad budem imao dovoljno para ili kad budem zaradio sve, kad budem imao Ali sve je negde u daljini. Jeste, sve je nešto kao, e onda ću da napišem knjigu, e onda ću da... Ja napisala, ništa na mene ne pokazuje. Tako je. Pa neki kao to drugi. Da, šalim se, naravno. I uvek nešto kao, nešto u budućnosti zapravo projektuju. Pa, da li je to osnovna greška? Pa naravno da jeste, ali nije samo to, razumem. Nekako bismo mi isto volali, uvek je i pitanje koja je to količina novca, ali nije ni novac sve. Ponekad nama treba neka razmena, ponekad nam fale neke emocije mnogo više. Eto, ta sigurnost, sloboda, što god. Razne stvarno emocije su vezane za novac. Isto tako i kad sam se bavila hranom. Onda zagrebeš ispod hrane, raznorazne stvari stoje. Ispod potrage za partnerom isto raznorazne. Zašto se ljudi goje kad reče sad hrana? Kad reče hrana, da li se ljudi goje zato što traže tu prazninu nečim da popune? Znači, kada osjećaju, prosto kaže, umor se manifestuje tako što ako ne znate da vam se spava, vi ćete prvo da uzmete da jedete. Pa dobro, jeste. Isto važi za emocije, ako si gleda nečega, zatrpavaš se. Uvek je vezano sa tim da mi kao tu nekakvu ravan tražimo u sebi. E sad, ukoliko ne možemo, ne znamo kako to da pronađemo u sebi, onda mi za prve stvari, nema veze, to može da bude hrana, to može da bude internet, isto tako vrlo adiktivna stvar, to može da bude porno, filmovi, što god. Mislim, adikcija ima u ovom svetu koliko god hoćemo. Ili kao alkohol, narkotici, šta god. Da, sam potraži ventil na svoj način. I kao neko koja žive u Indiji, u stvari uopšte na svim kontinentima, na koji način ljudi koji imaju mnogo malo materijalno, znači neko ko nema materijalnih sredstava mnogo, ipak može da ispolji sreću? Vrlo je zanimljivo u Indiji upravo to da se oni uopšte nisu toliko vezani za ovu materijalnu ravan, iako svi mi živimo tu i oni isto imaju kao različite probleme i hteli bi da školuju decu ili tako kao raznorazne stvari, ali nekako Indija je neki drugi, druga planeta zapravo. Ja to shvatim tek kad ovdje provedem dovoljno vremena pa počnem da tražim gdje je ona kao magija zapravo iz Indije gdje šta pomislim, to mi se desi nekako iz tog trenutka. Tako da, a i oni su nekako drugačije i vaspitavani. Da ima neke svoje potrebe, druge malo pozabave se njima pre nego što krenu. Ali to ne mora da znači da mi u ovom materijalnom svetu ne treba da se i potrudimo da imamo ili da naučimo da zarađujemo. Nema ništa loše u tome. Može li da se nauči da se zarađuje? Pa naravno da može. A što treba da se promeni?
Ovdje je mene rečenica, kaže, tražim posao, niko neće da me zaposli zbog mojih godina. Da sam dobila dinar svaki put kad sam ovo čula, jest, bila bih milionerka. To je iznosilo oko 10.000 evra. Pa jeste, ali to mi imamo različita uverenja. Naprimjer, slušala sam ja raznorazne stvari. Dođu tako mlađe osobe koje kažu niko neće da me zaposli, pošto kao tražimo posao, ali možemo mi da napravimo sebi posao. Zapravo, ne moramo, da uposlimo sami sebi. Tako je, ne moramo mi nužno da radimo za nekog drugog. Tako je. Ali nema veze, eto, da imamo iskustvo. Mlađi kažu, pa ja nemam iskustva, neće niko da me zaposli. Stariji kažu, pa prematora sam previše, neće niko da me zaposli. Tako da svi mi imamo neke kvintove koje su zapravo samo u našoj glavi. U realnosti možda kad bismo se potrudili da nađemo koje su to naše sposobnosti i ponudili nekome, možda ne bismo imali nikakve probleme, ali nekako uvek sve počinje od nas. Interesantna stvar je da posle ovog razgovora, ne znam koliko si radila sa estradom u mentorship, ali javit će ti se ljudi koji će te pitati kako da prežive. Kako da prežive zla vremena koja su zavladala na estradi. Da li si nekada imala među klijentima nekog od poznatih? Pa to nije sad na meni da pričam uopšte, pošto nije. Ja prosto taj mentorship je kao da kad vam neko dolazi na terapiju. Mi razne stvari prođemo tu. Ne, nisam mislila da mi govoriš o imenima. Nisam nekako mislila samo da li su zanimanja koja su javnog karaktera među tvojim klijentima. Jeste. Žele da nauču? Uopšteno te pitam. Ne bi bilo korektno da pričamo o klijentima da koji imaju prezimenu. Nisam to ni očekivala. Dobro. Ja stvarno radim sa ljudima koji žele da napišu knjige i prosto ponekad neko nema ni vremena, neko nema mogućnosti, a neko ne može prosto da se organizuje. Ima puno materijala, ali ne može da se organizuje da prosto nešto spusti na papir ili možda treba da nauči još neke veštine. Tako da upravo u tom procesu, eto, kao onda neko želi nešto da napiše, na primjer, a ne zna nikako da dođe do te teme. Meni se naravno najčešće ljudi tog profila javljaju da napišu neku knjigu koja je više vezana. Tako je, više memoari. Da, pa već imaju zapravo kostur, imaju priču o kojoj će pričati, samo možda nemaju vremena i ne znam kako. Ali to sad mislimo da je to jednostavno, ali to uopšte nije tako lako. Tako je. To sad mi moramo da se vraćamo, pošto svako od nas ima neku svoju verziju šta se događalo u prošlosti. I to je možda jednostavno istorijska distanca. Da, i možda je jednostavno ispričati. Ali ajde to sad da mi i opišemo. Jesi imala neke đake ponavljače? Da, imam. Neki se stalno smeju sa mnom kao da su Georgine, kao da nikako da se porode. Ono, prolaze više krug. Pa jeste, ali sa nekima prosto neka knjiga nije spremna. I to što sam ja odredila 9 mjeseci, to stvarno ne znači da ja kao nešto znam. Dobro, to je tvoja prosto vizija. Tako je, to je bila otprilike neka moja procena. Koliko si ti pisala ove knjige? Koliko tebi treba? Ti sad imaš iskustva. Tako je, imam. Kako koja, ali ja sam sve to počela da radim upravo iz razloga kad mi je jedna urednica rekla da bi bilo lepo da ja neke svoje kolumne ili tako nešto što sam pisala. Tako je, da stavim u knjigu. I ja sam se toliko bila prepala da sam sabotirala samu sebe jedno 5 godina. Rađanje, ideje, trajalo. Da. 5 godina, tek 6. godine se moja knjiga konačno pojavila. Nakon silnih raznoraznih peripetija koje sam imala. Onda, naravno, posle par meseci mi je usledila druga, kako muzičari vrlo često imaju problem sa drugim albumom. Kod tebe nema problema. Ne, to mi je zvučalo negdje kao bit će problem druga knjiga. Ja sam onda brže bolje drugu knjigu, tako da to vrlo brzo. Koliko do sada imaš objavljenih knjiga? Pa ne znam sad. Ne znamo tačan broj. Znači ne znam se tačan broj. Negde sam se malo pogubila zato što imam onda sam ja pravila i te neke žurnale i onda tako te neke knjige, čokoladice, malo neke nešto što ne bih izlazilo iz okvira. Tako je, ne bih ja nazvala knjigom, ali to knjiga koju pišu sami, na primjer, ljudi. Dobro, neke nove ideje u izdavaštvu. Tako je, ali ih imam negde, ja mislim, 16-17 otprilike u etru.
I obećala sam sebi, to isto tako kao neka vrsta sporta, da svake godine objavim po jednu knjigu. Znači, vežba kontinuirana sa drugima i sa sobom. Tako je. Ništa strašno ukoliko se to ne desi. Nećemo paničiti. Ali kao što da ne, svake godine, mislim da je to dovoljno. To sam od Paula Coelha kao videla, pa onda... Ili imaš ti idole u tom svom, kako bih rekla, izdavačkom opusu, sad si pomenula Coelha i nekoga. Kažu da kad pišeš svoju knjigu ne bi trebalo čitaš druge pise, da ne bi uticali na tvoj stil pisanja. To su mi rekli neke tvoje kolege. Pa to može, tako. Nemam idole, imam različite pisce koje volim u različitim vremenima. Coelha sam pomenula zapravo što smo imali oboje device. On je 24. augusta, ja sam 25. augusta. Molim, mi smo... Kosmička konekcija, dobro. Da, tako je, to je ta kosmička konekcija, jeste. I ono što je isto zanimljivo kod njega, on piše iz sopstvenog iskustva. Nekako ja sam uvek, on mi je divan po tom pitanju, ali isto tako volim i ovu ženu koja piše Harry Pottera jer je ona potpuno jedan svet novi izmislila. A to je sposobnost koju ja nemam. Kod nje konkretno, evo sada kad smo pomenuli tvoj mentorski rad, kod nje je interesantno da je ona krenula u tu priču. Isto je sama sebe zaposlila, isto je sama svoj novac napravila, tako da nisi ovo zgore pomenula. Prosto može da se zaradi novac, ali mora da se promeni percepcija. Jeste, tako je. Da li si nešto naučila od svojih klijenata vezano za novac? Koja je najčešća greška? Dok si pisala ovu knjigu, verujem da si imala mnogo, mnogo inspiracije. Jeste. Ponuka na time što vidim da se muče sa partnerima i isto tako i sa novcem, pa to je sve druga čakra. Tako, odatle sve to dolazi. Onda sam ja zapravo i sastavila tu knjigu. Prva je ta kako zračiš, tako i privlačiš. Ja sam se dogovorila sa tim izdavačem. Hajde mi da se pozabavimo tako tematski nekim stvarima. Jedno je partnerstvo, drugo novac, treće će biti seks. To je isto tema koja je izrazito privlačna svima, ali izrazito se i mučimo u tom polju. Dobro. Što emotivno, što i na neke druge načine. Ali ono što sam... Strah stoji u pozadini svih tih stvari. Naravno, kad mi... Tako je. Ako bi baš morala da potražim nešto što stoji u pozadini svega toga, jeste, tu sad postoji nekakav strah. Postoji uvek i ono verovanje da nismo dovoljni. Da nismo dovoljno vredni. Ja sam napravila paralelu kad si rekla strah da možda najveći novac prave ljudi koji se ničega nisu plašili i ništa im nije smetalo. Kaže, njemu pamet ne smeta, tako kažu pospravno ovde. Ali u suštini ljudi koji nisu bili uplašeni ni od čega najveće su rezultate davali. Jeste, ali to ne sprečava ništa i ove koji se plaše da isto... Ne, ne. Nemojte misliti da kao to sad prosto mi treba da postanemo nešto neustrašivi. Ne, plašimo se, ali bez obzira na sve to uradimo. Gde mogu da se nađu tvoje knjige, evo za kraj razgovora da kažemo gledalcima, da li samo knjižarama ili sada online prodaja, kako to funkcioniše? A sad online prodaja svugde funkcioniše, tako da to se da naručuje. Ukucaju lepo, znači ime prezime i nađu gde može da se kupi. Hvala ti puno, mi smo samo zagrebali, mislim da nama dve emisije ne bi bile dovoljne, s obzirom koliko ovdje ima mudrosti i zanimljivih stvari. Ja bih samo da naglasim da Žanine knjige da god otvorite, možete da čitate bez obzira gde ste završili, možete da počnete na drugom mjestu jer su pune mudrosti i zanimljivih savjeta. Hvala ti puno, Žana, što si bila moja gošća danas. Hvala tebi. Hvala na knjigama, pročitat ćemo, podelit ćemo iskustva. Vrati se na Instagram, to bi bilo lepo, pošto znamo da te tamo nema u posljednje dne. Ne, odmaram od Instagrama sad, divno je. Da vidimo šta se dešava u narednom periodu, znači kad se budeš prijavila, znaćemo, na Facebooku si još uvek. Jes. I kad već pričamo o nekim lepim stvarima, ostaćeš sa nama da pogledaš kako smo proslavili 7. rođendan Grand televizije u petak. A, dobro, važi. Idemo zajedno.